Drage naši, dobro jutro. Danas je subota, 22.9. Ne, pardon, 21.9. Tivo sam jedan. O, pa dobro. Dan se promašao. Evo ne. 22.9. I danas idemo na šišanje. Jeste, ja idem. Ja idem, a onda ćemo sutra pred kraj, pa će biti možda neka frizura. I to sve. Tako sve sad tjedna bi trebalo, sad mi se pođe. Tako ovog tjedna bi trebalo. Ali no, ovdje su tako i da se tega. Da, to ćemo ovdje. Kad malo što bi više. Da vam mi stavimo naš raspored. Kud što idemo. Čekaj samo da ugasim buku. Tako da je uključeno. Smanjivanje buke, dobro. Ovaj, da vam kažemo kud i šta idemo. Idemo, znači, ja idem na šišanje kao što je supruga rekla. A pošto je evropski tjedan dana mobilnosti, znači danas zapravo 20 duboka, to je sutra, vozit će se biciklijada do Jaruna. Naravno, ja sad ne mogu ići jer imam sina i suprugu, ali inače sam išao kad se je vozilo po gradu Zagrebu. Veliki dio, jedno 7 km. Tako da je bilo super. Naravno, biciklijada će biti osigurana kao i svake godine uz pratnju naših plavaca. Pretpostavljam da će na čelu kolone će ići jedan policijski. Uz kolonu će ići 7 motora. A u samoj koloni će ići policajci na biciklima. Jedino ne znam da li bi ko bio u završnici. Mislim da ne. Ne znam da li bi išla hitna ili ne znam ko bi mogao u završnicu otići. Ali, eto, kad Ivan malo naraste, još malo onda će tata kupiti onu prikolicu koja ide na bic, pa će i on sa mnom biti mali biciklista. Tako da ćemo mi onda hodati po biciklijadama. Onda će nam svaki vikend nekam dalje biti. Ako bude gradonačelnik odobravao. Pa gle, znam da nije ovaj ko Bandić, ali ti možeš otići sam za svoju, na svoj račun. A dobro, da. Ti kad odeš recimo u Sisak, tamo su njihova pravila od smještaja, od ručka, od ovog, od onoga, prijaviš se naravno mailom i jedino kaj je tvoj put. A imaš kaj, 50 km imaš kaj voziti. Recimo, Sisak Petrinje. Pa Glina, čuj, ima to što, a ovo dalje kad se ide Karlovac i ovo kad se ide, što Ksenija vodi, to ti je isto sve, osim, dobro, tu i tamo se, sad ćemo vidjeti što će biti, ali, a dobro, sad o toj temi. Druga tema, broj 2, pošto smo u tjednu mobilnosti, znači, dan bez automobila je, to je sutra, zato se vodi biciklijada. Sutra bi trebala, koliko je bilo po standardu i dok sam ja išao, znači cijeli dan će jedna dionica biti zatvorena. Zbog tog dana bit će malo guže po gradi, svašta nešto, ali Bože moj. A druga tema, 133 godine je Zeta,
i mislim da je njemu prvi put da se... I otvoreni, dan je otvorenih vrata. Tako je, znači on se uključio u tjedan mobilizma. Tako da ćemo mi, znači bit će izloženi naši tramvaji, stari tramvaji, makete, autobusi, pretpostavljam valjda i stari autobusi, i novi autobusi. I to sve tako da ne znam da li će biti video u tom svemu ili neće, ali evo da slike vam garantiram, slika će biti, tako da će najvjerojatnije biti slika, pa ću vam to pokriti instrumentalom. A ako ne, možda se neću barem 2-3 slike da ukratko vidite, ili video od neke minute i pol do dva, da vidite otprilike kako to je. A ovaj tjedan koji nam dolazi, rekli smo glavne stvari ne odokrivamo, nego odokrivamo samo odlazak na zaručnički tečaj, a svadba kad bude, bude, to ćete vidjeti na našem kanalu. I datum svadbe, i mjesto svadbe, i crkve svadbe, tako da. Zašto to govorim? Zato jer smo podvukli jednu liniju. Ne trebaju ove osobe koje su nas kroz 7, 8 i 9 mjesec maltretirali i na nama vršili nekakav pritisak. A i same znaju da nisu nekim stvarima u pravu, ali idu one, guraju se one, nemaju tu šta, guraju se u naš, petaju se u naš. Ne trebaju oni nepoznani gosti na sami. Da, ne trebaju nepoznati gosti, da. I petaju se u naše živote i to. Prvo da samo kažem kratko, držite se svoje obitelji i ne gurajte se u naš. Tako da, ne želim biti negativac, ali samo hoću reći da svatko ima svoj život i priliku. A eto, mi danas lijepi dan i Mališa i supruga idu u moj stan, tamo će ona ga nahraniti, pripremiti ga za dalje putovanje. Ja si idemo šišat. Pa dobro, da. Sada se pripremit ćemo. Pa dobro, da. Pa mi se možeš i ti dobro. Pa i ti dobro kupiš. Pećeš dva jaja i dobro. Ja sam ti gore u frižideru. Na vrhu. To znam. Pa ne znam ti baka drži ovaj... Za maloga sam misla gvizdala. Nisam ti baka da živi isti. On ne bi htjela prčkati po sigore dvarni kutno žonu. Pa, sve će u kupu, kako ne gledam. Tamo gdje je pečnica i peć i sve. Tako, on misle će ona doći pa. I tako, eto. Vidjet ćete sve, lijep je dan. Tako da ćemo mi malo i prošetati, i to sve tako da oni. Da, moja supruga je bila jučer rekla da nikada nije bila u Nikoli Tesli, pa eto, ja ću je odvest da ona vidi labos Nikole Tesle. Tako da ono...
pa ćemo i to otići vidjet. Naravno, ne znam koliko bi bilo to pametno da uzmemo i sina, jer završnica Labosa je malo agresivnija, zato što je zvuk od 3 miliona volti i to se pušta na recimo 3 do 5 sekundi, što je mislim dosta opasno. Ja sam bio par puta tako. Mislim da nema to ište jedan. Da. Može kaj tako da je put osim. Da. No kasnije da bude veći možda. Da smo školac. Onda bi mogo možda. Da. Ali mislim da u nekom odjade da i uče oni spominju nekom u tej svoj povijesti. Da. Tako da kažem. Ili u povijesti ili u... Čekaj, šta bi to bila? Fizika? Ne fizika. Ona tehnička kultura. Da, tehnička kultura. Mislim se mogla sjetiti predmeta. I tako da kažem. I to ću odvesti. Imamo jednog čovjeka koji još tamo radi. Pa ga zamoliti pa se odbijest dogovoriti s njime. I tako. A može i to bi da. I tako ljudi da znate što je. Da. Svadba će biti, kumove imamo, drage kumove. I tako. Tako da na svadbi će svirati jedna pjevača mlade jedne dvije cure iz okolice Zagreba. Biće moj prijatelj kamerman koji će to snimat, drugi prijatelj koji će to fotografirat sve. I eto jedva čekamo da se vjenčamo, da živimo u braku, ne više van braka. Makar ni ovo nije bilo loše, ali tako da će moja supruga biti pod mojim prezimenom i bit ćemo jedna mala skladna obitelj i to je to. Nema se tu kaj druga. Negativa nas je napustila, nema smisla da se sa budalama više natežemo i to sve. Ko god piše negativu po YouTube-u ili bilo kaj, mi samo pogledamo, ako je komentar po zajednici YouTube-a odgovorimo, ako ne jednostavno ga likvidiramo. I ne dopuštamo se više da nas bilo ko uznemirava. Tako da, naravno, backup tog komentara uvijek postoji na mom privatnom mailu. Tako da, ako baš neko bude gura svoju volju i ne znam šta, ja ću gurat svoju. Ali onda nek se ne ljuti poslije. To je došlo do toga. Ljudi smo i moramo svi znati da ljudi u nekim stvarima griješa. Da ćete vi mene na svaku rečenicu, na svaki prepad vatat, to je jako, jako kobno i za vas i za nas. Mislim, nikome ja ne želim zlo, ali u nekim stvarima se moramo ponašati se. Ja sam te puta rekla da ne znam kome se javiti. Može biti centar, može biti policija. I nek bude nešto... Gle, komentar postoji. Možete nam instituciji na... Gle, postoji nam ili komentar, postoji.
sa imenom i prezimenom, samo ga isprintaš i daš ga nadležnoj instituciji. Nebitno tko. Ja to sad tako radim i ja gledam. Bude li bilo takvih komentara, ja ću spremit u kompjuter i dođe taj, znate, to i to se veđe. Evo ga. I neka institucija čita. I neka institucija locira. Jer ja ne znam šta znači nekome, šta nekome znači kad ti ideš nekome i radiš našo. To je meni jako, jako ono. Znači ti ideš se iskaljivati ovo, dobro, desilo se, vide u desu. A šta, malo si podigla to? A što sad? Jel ima koji čovjek na svijetu da neko nije podigao to? Pa moj susjed na svoje klince diže malo to. Vidite kad nije dobro, ako mu 300 puta kažeš, pa moraš malo vikaš na nje. Što sad? Ali ne opet stalno, ali on, naravno, ti moraju vidjeti. Pa, djeca napravili, završili. E, pa to su krivi doktor, to su krivi. Da, oni su pustili centar, šta će meni centar odlučivati, kaže ona je došla za dobar život. Bog djeca, šta ti imaš na im dolazi? Pa nisam ja monstrum i ne znam sad. Ja znam šta djetetu treba, kako treba i što će. I tako se treba u skladu sa zakonom se tako treba ponašati. A ne da tebi dođe jedna donja susjeda i raditi cirkus. A sad kad bude centar, kad dođe centar i kad dođe to, odmah. Izvolite ići dole tamo. Osobu znamo koja je 3 puta je prijavljivala. Niko drugi osim. Po riječima se to vidi. I zato je. Kad je. Tako. Marija. Ako kaže da to moramo sami riješiti. Da, to je baš neko. Hade. Onda neće biti da. Imate vince, čno. I oni to isto radi. Reci moje mami pa se nasloži, nek odu vince ti nek naruči, ako hoće dobro, ako neće dobro. Eto, ako je se to... Ako je to njoj redu. Makar... Eda. Valerija će... To je moj šifraž ako dođe. Valerija će napraviti kolače. I to da mesa nema, da... To da je... Možda... Ono... Pred zimu onda bi bilo nešto ovako ništa. Pa da mi možemo onda otići tamo u ovaj... Kao stranu. Ivane, dosta je bilo. U Baslandi, to sve je možemo to riješiti. U Kao stranu, da šta? Ispeć meso, napravit, ne znam, krumpir salatu, dobro. Tako da onda.
i to je to, riješeno sve. Ne, ne. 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 Eto, mi ćemo do Češka još s vama se družiti i tu zatvaramo video. I onda, kao što smo rekli, mi ćemo krenuti po podnevnim satima prema Zetu. Eto, ponavljam, vidjet ćemo kako su okolnosti tamo, jer je vikend, jer je ovdje dan. I pretpostavljam da će biti puno ljudi, a pogotovo klinaca, tako da će najvjerojatno biti sliče. A to će najsliče reći. Dakle, da, eto, to bi bilo do sada to, mi se vidimo, naravno, nastavljat ćemo snimati sve do remize, a do tada lijepo. Evo, dragi naši, ja sam Šišo. Ivan je ostao kod bake, valjda će zastati to sve, makar i njega smo mislili malo izvest van grada da vidi sve, ali bože moj, tako je kako je i ništa od toga. Ha, kad gledamo jedno... Kako je zvala ovaj čas, samo malo vidim što je trebalo. Evo, baka je sad zvala, a taman smo izašli iz ulice. I tako, idemo do Zeta, u Zetu su dani otvorenih vrata. Ha! Tako da, eto, žao mi je da ne ide naš sin s nama, ali možda ćemo im gledati neku prezentaciju, možda ćemo nešto... Da, prošli put kad smo ga snimili, bili... Da. Nije baš prezentacija ispod njega. Ali dobro, to je sve sad manje više vani, tako da... A dobro, da. Manje više sve vani, a eto. Eto, moja supruga nije ni mogla biti na prezentaciji kada je Ante Radinić pričao o mjesecu, tako da, eto. Ali zato postoji video snimka na našem kanalu, koja dobro svaki dan nam sve više i više kotira. Mislim da je prešla 400 pogleda. A dobro, ne zanima svakako astronomija, to mi je jasno. Da, ne, mene to... Samo zanima. Mene to u redu. Mislim što se tiče broja pregleda. A, meni to u redu, ali gle, mene astronomija uvijek zanima i zanimaju me. A tebe, tebi zanima, ali ne mora svakak zanima, to kažem. A tebe zanima? Pa, kažem, žao mi je što nisam ovoga... Žao mi je što nisam mogla biti na ovome. Mislim, nikad se nisam toliko zanimala baš za astronomiju i to. Kažem ti, postao video snimka i stvarno čovjek je dao cijelog sebe unutra. Ono, praktički, samo kaj nije prezentirao da to uživo isprobamo. Da. Sve objasno. Bilo je ono, koliko sam uspjela vidjet, super mi je bilo predavanje. Tako da. Uživo, ono, dok sam bila gore još. Da, ali kažem te, ne bi te na nešto vodio što ne gleda. To ne moraš uopće biti. Što ne valja. Ja sam se za jedan dio astro zanimala, ali to je astrologija više nego bi se zanimala ono da. Kako ti stalo nešto horoskopima, pa sam istraživala malo otkud je to došlo i tako, mislim to ono kako je to krenulo sve. Ne da. Sad da bi ja ti ne vjerujem u nekako što pa Boga mi nije ja. Ja sam zadnji put pročitao prije 3 godine kao u podznaku mi je pisalo svašta. I da ću... Da ti ne kažem šta. Da ću puno... Da ću biti bogat i ova sranja i
tako to mišlja. Dobro, ne odgovara nam taj tramvaj. Makar ti imaš lijepu frizuru, kaj? Malo ćemo i tebe dotjerati, kad sam se ja već dotjera. Ja sam malo istraživala sebe, svoj astrološki znak i podznak, ali ne, radi toga što me to znači, ono, baš mene briga što sam ja u podznaku, ali ono, to mi ništa ne znači, nisam ja baš zaluđena tim glupostima, nego onak, čisto iz... Da. Ono kak sam stalno, kak su stalno prije te bile različite na televiziji te babe koje su... Joj, to stvarno, vrijeme. Gle. Pa sam, ono, ajde ponukla na tim išla gledat šta je. Datum. Za 3 minute. Kao po datumu rođenja i po satu rođenja se kao otkrije šta si, po, zna se šta si horoskop, ali šta si poznat po tome se otkriva. Ali to ja, ja u to nikad ne vjerujem. Da? Ja to ne vjerujem, ni u karmu ne vjerujem u ništa. Vjerujem ono šta bi se moglo, vjerujem da možda postoji potres, da postoji bilo kaj drugo, vjerujem, ali u to, ko meni može garantirati da će ja biti poslovni čovjek i da će ja dobro zarađivati. Ako sam u svojih 10 prstiju ne zapnem u blato, ne znam kaj, onda je ljubav ide.
Eto, dragi naši, naš posjet zeto je gotov. Ispričavam se, obišli smo sve naše tramvaje, od starih do novih, suvremenih. Vidjet ćete fotke gdje je moja supruga bila super vozačica. I eto, usput smo se provozali i u maket starog tramvaja po gradu, koja je trajala nekih od 50 do sat vremena. I tako, malo ćemo se tu još prošetat, pa ćemo na prvoj ili drugoj stanici uskočiti u tramvaj i ići doma po mališu, tako da baka može ići sebi obaviti što treba, ili i danas ili sutra. E sad ne može jer kafan, tako je mislim da kafan ne radi, osim ako nije išla s malim do ovoga. Za konzumu? Da, iza ovoga. Maksimu. Maksimu, da. Tako da, eto. Toliko o tome. Ovaj tijan počinu naš zaručnički tečaj. Radimo slike za pozivnice, za zahvalnice i vidjet ćete sve onako. Tako da i naše ove podsjetnice ćemo printat i slike za zahvalnice i to je to. A mi se vidimo u idućem videu. A do tada... Komentirajte i sve ostalo. Do tada, čao. Čao.